Ovo sam ja, pomoćnica u Fu Sheng Funeraroli. Niko od velikog značaja. Ovaj gospodin pored mene je naš najobrazovaniji konsultant, gospodin Zhong Li. Ovaj Hot Locust Jade je mali, ali prelepa nijansa providno plave boje. Bilo bi prosto sramota da ga ne kupimo. Da, gospodine. Lepljenje vetrenjačinog astera na mokru glazuru pre nego što je ispečeno u peći. Fascinantno, zaista. Cvet se pretvori u pepeo, ali njegov oblik zauvek ostane isti. Bilo bi glupo da ga ne kupimo. Da, gospodine. Kor lapis je teško skupiti. Mora da je potrebno pravo iskustvo da se iskopaju dva ovako slična. Trebalo bi da ih kupimo. Da, gospodine. Noktilukuzni žad, zanatski porcelan i par kor lampisa. Jastar sa vetrometrom kao poklon za pomoćnicu. Da, čak mi je nabavio i poklon. Gospodin Zhong Li je stvarno neverovatna osoba. Kada Shaolin kuva, bilo bi jako privlačnije da odemo u Vanmi restoran, kako je rekao Hinju kiosk ili Livuli paviljon. Sve je super ali da li imaju samo štapiće za jelo? Ako si zaista zahvalan Liulinoj gastronomiji, morao bi da se navikneš na štapiće. Gospodine Zhong Li, danas na meniju imamo spring glave vepra. Da li biste hteli da to probate umjesto tofua sa solju i biberom? Uzet ćemo oba. U skladu sa običajima Snežaja dali smo Xiaoling napojnicu za njeno neverovatno jelo. Gospodin Zhong Li cijeni prijateljske odnose u odnosu na Mure i velikodušan je na rečima i delima. Pa pogrebni salon Wansheng često koristi cijenu njegove velikodušnosti. Ali srećom, Notre banka plaća ovaj konkretan račun. Dobrodošao, uđi! Poredovi šnalica, sve je na prodaju! Nisu na prodaju, ali zašto? To su nasledstva siromašnog kolege, koji skuplja novac kako bi kupio ženi lekove. Moram da ih čuvam sve dok ne istekne period spasenja. Platio sam prodavcu i uzeo ovaj par šnalica. Tražim da ih vratim vlasniku uz neke troškove života. Molim vas, pomozite da sakrijem ove troškove na našim računima, hoćete li? Pim vam ručak. Iskreno, kada uđeš u posao sa gospodinom Zhong Lijem, od njega uopšte ne možeš pobeći.